Dobro sam, Ana, evo, slušam i... I? Kakav komentar imate? Ne verujem, verujem ja u sve, samo što, ono, ne bih nešto sad ja tu da produbljujem, a ti me piti šta želiš, izvoli. Pa eto, šta vas je najviše iznenadilo kada ste napustili Belu kuću? Šta me najviše iznenadilo? Najviše me iznenadilo, da se žargonski tako izrazim, pljuvanje mog do tadašnjeg dobrog druga i zadruge Lakića, zato što ga nisam postavila za voću. Da, uvredio se smrtno tada. I naravno, ja baš ustajem, pijem kafu, kada ono čita se i onda je bio, mislim, stvarno je... Očekivao da će on biti, je li? Do krvi, ovamo, onamo, svašta nešto. I ja sam tu želela da ostavim poruku, mislim da je većina razumela, ko je razumeo, razumeo, da obrati pažnju, da sam ostala duže. Verovatno bih ja i on imali između nas komunikaciju da ide u tom smeru, gde bismo, ne bismo se svađali, ali bismo iznosili svoje mišljenje. Posle se on malo odledio, što bi se reklo, pa me onda i pozdravio, izvinjavao se u jednoj emisiji i tako, ništa, ja to nisam uzela za zlo. Ali, htela sam tu mnogo što šta ja da vidim. Naravno, nisam mogla da predvidim ja da će to baš biti, niti sam ja ranije znala da to imaju praznici, pa sada tu bude najduže, kako se kaže, vođstvo ili ovo. I milo mi je što je to bio moj kolega i po novinarstvu i po ovom drugom kao socijalni radnik Đedović, koji to nije prihvatio, a posle bio oduševljen. I mislim da je to bila interesantnih jednom mesec i po dana, moje mišljenje. Znači, najveće razočarenje upravo vam je bio Nikola Lakić. Lakić u tom smislu. A ovako što bih ja, naravno da pratim sada kad mogu, to je da ono što sam prvi 10 dana, ako se sećate početka, kada su bile i nominacije, čak u jednom, za jako lošu glumicu Aneli, da li iz Turske, da li iz Španske ili bilo koje druge serije, kada je prvi put skočila na mene, kada se ja rekla, okrenula se i rekla joj da je ona glumica. I to se ispostavilo. Ja sam malo to unapred nešto, nije trebalo možda to tada tako, ali Bože moj, iznela sam mišljenje. Rekla bih samo da je mi ona jako loš čovek. Zbog? Zbog toga što je vrlo sve tipovala, loša glumica, za glumu treba dobro biti inteligentan i potkovan. Za Mionu pričate. Za Mionu, da. Mislim da je to Aneli, mislim mi šparavalo malo, prvo sam mislila da je, pa sam pravdala da tu ima svega pomalo, da je treba pomoć. A sada mislite da glumi? Stručnjaka, vrlo, Bojana me tu razočarala, krajnje da ona ne može to da uvidi, pa se uplela u što se uplela. Pa vidi, ali onda i ona igra reality, ali mislim pogreš. Naravno igra reality, a mislite da sad neka devojka od 22 godine. Pa ja zaboravljam da si ti za nju. Da li ona stvarno može toliko da, kako se zove, glumi? Naravno da može da glumi. Može da glumi. Te kako može da glumi? Anđela je ozbiljna glumica, ozbiljan reality igrač. Anđela je ozbiljan reality igrač. Slađana, ti si moja drugarica, nemoj da mi upadaš, samo da završim pa vi posle nastavite. Neću ja dugo. Izvini, Aco, što sam te uvredila. Šalim se. Niste me uvredili. Ne. Evo sad ću da ti kažem. Mikrofon samo. Prva 3 dana sedimo za stolom. Devojka je sedela preko puta mene. Sećate se. I ja ne znam, nešto prosto podignuto. Ja sam ustala. Kažem, ona je godište mog pokojnog unuka. Znači, devojka ima 21 godinu. Ona je skočila na meni. Mislim, ja sam se prvo uplašila iznena. I onda sam videla to nešto što ona ima u sebi. Ona je videla tu treba se napada, se spopada, da to... Da bi bila primećena, mislite da je to uradila? Od tog dana je krenula. Pritom, mislim da ima i problema, u to neću da ulazim. Dobro, samo neću da vas pitam, ja se izvinjam. Mislite da lažira vezu sa Bojanom, da je sve to farsa i da zapravo ništa ne osjeća prema Bojanu? Ona se tu vezala za nju, jer sama svakako ne može, jer ima nekakvih psihičkih problema, to je sigurno. Da joj se i Bojana nakačila kasnije, i to je sigurno. I sad je to, mislim da bi Aca tu pomogao, zaista. Vi ste negde u pravu, nebitno je da li bi ja pomogao, ali samo sekundu, molim te. Vi ste sad rekli, ona je od ovog starta krenula jako.
Da smo svi od starta krenuli jako, ne bismo se otimali sad za mikrofon ovde svi, nego bismo i dalje bili unutra. Ja se nisam otimala. 90% nas ovde koji sedi, 80% želi da se vrati unutra. Ja ne. Nisam rekao za vas, vi ste u tih 10%. Prema tome, ja punu podršku dajem svima koji su od starta krenuli jako. Ja da sam krenuo... I porodiš prava. Ja da sam krenuo jako, ja bi dalje... Opasno braniš Anđelu. Ja bi dalje unutra. Samo ovo i neću više ništa. Da li bi ti mene... Start, taj jak krenuti, znači da ja koja mogu njoj da budem baba ili tebi majka, ali bukvalno iz čista mira... Ja ne kažem da je ona bez greša, imala je mnogo grešaka, mnogo vulgarnih nekih ispada, stvari... Sovka neka glupost, pazi, ne znamo se, to je bilo 3-4 dana. Slažem se. Meni je bilo to jako čudno, ja sam s mnogo deca se družila i radila... Ja upravo dobijam poruke sad na Instagramu... Šta kažu, Aco? Iz neke ove priče kao... On je kockar, sad i nasilnik iz ove neke priče. Ne, ja ljudi samo... su zaključili iz Draganine priče da si ti i nasilnik, da, kao sam te dobro razumela. Ja negde, ljudi, ja sad uporno pričam, ja ulazim, ja imam žensko dete. Ja imam žensko dete i prevashodno negde gledam svoj ulazak i svoje neke greške u životu gde bi sa njom obavio razgovor da treba da se skloni od tih stvari koje nisu ali zdrave. Ali mnogi su obavljali sa njom razgovore i nije uspjela. Ja vam kažem da ja imam informacije gde sam spreman da možda zarad možda i nekog honorara njoj dam neke informacije. A koje da bude informacije? Sigur, evo pa nama sad da otkriš, ako ne bi mogu unutra da otkriješ. Imaš informacije koje ona kada bude čula doći će znači, sebi. Znači sigurno da sam razgovarao s njenom majkom, s njenim ocem, pa, s njenim bratom, s njenom babom. Ali njen otac i majka su razgovarali s njom preko video poziva pa ništa nisu uspeli. Okay. Kako će tvoja informacija koju ćeš ti preneti uspeti nju da promeni? A oni su imali video poziv se i to dva puta. Sve te razumem, sve si u pravu, ali to je već neki... neki moj talenat u ovoj komunikaciji sa mlađim ljudima. Tako da ja radim s mladim ljudima, 20 godina se bavim sa decom. Pa onda ispane da je Draganina tačno kad je rekla da si manipulator. Ako znaš da nekog preokreneš i da ubediš, to znači da si onda dobar manipulator. Neću ubeđivati, samo mislim da sam dobar psiholog pre svoga. Pre svega, dobro. Dragana, eto, ljudi su zaključili iz tvoje priče da je on bio nasilan prema tebi. To je stvarno onako jedna ozbiljna stvar, pa hajde sada, ukoliko to nisi, mislim da redi da demantuješ, ako su već ljudi to tako shvatili. Je li on bio nekada nasilan prema tebi? Pa, nije bio u tom smislu nasilan, ali psihički me, da kažem, zlostavljao. Da, to je nasilje, fizički ne. Psihičko je veće nasilje nego fizičko. Pa dobro. Pa kaži, šta je, sam bio nasilan? Kaži, slobodno bio si, ja nemam problem. Ne, fizički nije bio nasilan, ali psihički je. Kako psihički to? Šta znači psihički? Šta si radio, Aco? Pa ne, evo, neka ona kaže, ja s njom nemam problem. Ti kažeš da nisi bio. Pošto ti voliš dosta da pričaš, slobodno reci šta si radio. Ja znam a evo vidim, raspričao si se fino, vidi, slobodno ja nastavi da pričaš. Ja opet sad se prebacujem na neku temu Dragane i mene stvarno... Samo mikrofon, izvini, molim te da biste svi čuli. Mene stvarno tema Dragane i razgovor sad nekog prebucavanja sa Draganom ne zanima. Ne želim dobro, da pričam. Dobro, ali Aco, devojka rekla da si bio nasilan psihički okay, prema njoj, hoćeš da eto, kažeš eto, da si bio više ili da nisi? Ja uđem i da... vidi, bio sam 2 nedelje. Ja ću da uđem i da pokažem da li sam ja nasilan. Kakav sam ja u svađama, kakav sam ja u razgovorima, možda u nekim ljubavnim stvarima, pa da vidimo da li je Aca kockar, da li je Aca nasilnik i kakav je Aca. A kakvi su ostali kad se susretnu zapravo... Jel se ne kockaš više od kako si izašao? Ne, naravno da ne. Neka se oglasi ko je... Kaže Dragana, da. Dragana, dobro, ona verovatno želi da uđe više nego ja unutra. Ne, ja imam informacije da i dalje to radiš. Ja bih volao nek se oglasi, kogod je video Acu da se kocka, nek se oglasi. Prosto je validno sve. Kao što Aca ima slike koje posjeduje bebice dok se kockao, tako isto neka ako Dragana ima informacije da se Aca kocka, neka izađu im slike na videlo da se Aca kocka i nema... Dragana, kakve ti tu informacije imaš? Pa ja imam informacije da on i dalje kocka. Ona je verovatno došla ovde da mene da onako malo sputa ili je ovo više ženska sujeta jer sam se ja okrenuo više ako prema Anđeli nekom da, drugom. Ako mi dozvolite da... Mislim da je... Da je ali ako to znam, ona ima svoj život. Mislim, ja moram tako direktno. Ja stvarno ne znam na šta da budem ljubovana, zaista. Pa na Anđelu spravo. Pa na Anđelu, Anđeli priča. Anđela je po meni, okej, devojka je malo nesnađena. Na salon, na vikendicu, voće, kuvaraš. A ne treba joj još jedan problem u životu, tako da, eto, to je moje mišljenje, ništa više. Bojana je bila njena drugarica najbolja, tako da je ovo opravdano, sve razumem. Aco, hajde, kad si se već raspričao, kao što kaže Dragana, kaže nam, kako ti još ne podnosiš i za lice sem bebice, to smo shvatili. Razočarao me i ša, ne mogu da...
iskreno čovjek 44 godine ima ono ponašanje mi stvarno debilno, totalno. Ali ajde, manje više to. Iskreno, Munjez me je razočarao mnogo. Munjez? Munjez, da. On je neko s kim sam ja od karantina bio dobar, da smo se upoznali odmah na ovom ulazu. On je negde znao za sve moje probleme, ja za sve njegove probleme. U nekim sličnim problemima smo bili. Motiv nam je za ulazak bio sličan, ako ne isti. Negde je on video i Draganu na tom nekom video pozivu koji smo imali u ovom karantinu i sve ostalo. Na sve to on uzme, koliko sam čuo od nekih bivših ovih učesnika, muvao nju, muvao Anđelu, to su dve stvari. Posle čujem da i on iznosi isto, me oslovljava sa Aca Kockar, što je totalno bez veze, loše, ako smo bili dobri, da li se mi znamo 10 dana, 15, 10 godina, ja ako tebe volim, ako si mi drugar, ne mogu da kažem prijatelj, nikad neću. Ili prirastao srcu. Tako je, vodit ću računa, jer znam da ovo ide u etar i kako će da se plasira dalje. Ali to, Aco, nije prvi put, setimo se, kada je Janjoš napustio Elitu, Munjez je bio taj koji je prišao Aneli. Sad sam upravo teo da ti kažem, znači on bukvalno je toliko dvoličan, ne znam šta bih ti rekao, iskreno on mi je ljigav mi je onako, znači od toliko da sam ga onako voleo, gotivio mi je postao ljigav baš u odnosu prema svima. Bukvalno u odnosu prema svima, on je pokušavao da kopira Terzića. Ja mislim da bi muvao i, da tako kažem, i Milicu da je imao prilike. Mene je potkradao. Kako? Pa to i hoće. Vivijen je potkradao. To sam ja htio da kažem vezano za Milicu i Munjeza. Ja sam ga jednom prilikom pitao Munjeza da li bi ti, kad bi Milica htjela da bude sad sa tobom u nekom kombinaciji bilo čemu, on je rekao da. I čak i od meni, mislim ono, a ja to nikad ne bi uradio svom drugaru. Pod broj 1 slažem se sa Acom za Munjeza da je ljigav, jer dečko nikad ništa nije smeo da mi kaže u lice. A sve vreme je pričao drugim ljudima iza mojih leđa, a mene samo tapšao po ramenu. Znači, kada si napustio Belu kuću, imao si prilike da vidiš. Ja sam vidio neke klipove gde stvarno onako, ja nikad nisam loše reči, čak i na svim njegovim nominacijama sam bio okej, ali baš me je dečko razočarao. Zašto? Jesi imali neke nesuglasice? Ne, samo jednostavno kao da je, ajde kažemo, bio ljubomoran možda na mene na neki način, pa smo bili na... Čak je teo odavno da prestane da priča sa mnom ili kao da pređe na neku tu drugu kartu, ali onda su bile nominacije gde sam ja imao 37%, gde je on kao wow, sad će kao da se druži sa mnom, gde sam vidio taj klip kao nema šan loše procente, treba blejati sa njim. Tako da mislim da je velika ljiga od čoveka i da nikomu odavde pa ni unutra nije pravi prijatelj, a pogotovo Terzi, jer Terza kako god daje, on ima dobru dušu. Mene sada zanima taj deo, kada si ti to, u kom trenutku, šta se to desilo pa si ti došao na tu temu da ga pitaš da li bi bio sa Milicom? Pa eto onako, mislim, ja i Munja smo imali tu neku takav vik komunikacije, zezancije. I pitaš ga ovako. Drugarki sam ga pitao i sad očekivao sam, mi kaže, si normalan, kao kad bi ja i Pablo smo, na primjer, drugari ovde iz polja i unutra bili, ja nikad njegovu devojku, bivšu sadašnju... Ne bi bio sa Sarom. Ili buduću, da, nikad ne bi je gledao na taj način, tako da ja sam to, eto, pitao Munju, nadaju si da će, mislio sam će da mi kaže čovjek, ajde kao batali tu priču. Ti kaže, jesi normalan? Da, da. I je na kraju kao dao, palio bi je, mislim, a ti si uga testirao. Tako je rekao. I šta si mu rekao ti? Izneverovao sam, nasmejao sam se, izneverovao sam bukvalno, tu sam skonto da ako Terzi nije pravi prijatelj, onda nikom nije pravi informaciju znam, mislim. Ali na početku su... Baš nikom nije pravi. Ja mislim da je Terza pravi prijatelj. Na početku su Milica i Terza imali najviše problema zbog Munjeza, bukvalno. Misliš da je to radio u stvari Munjez namerno? Tako je, da. Ja mislim da se njemu svidela Milica i da ga to drži i sve, jer Munjez ide do jedne, do druge i na svaku bukvalno pokušava da je baci istu foru. Sjetimo se i na početku da malo neko ustane pa kaže Munjez mi pisao pre Elite. Pa svi imaju on pisao, hvala Bogu, meni nije. Ali ove, kako se zove, da, oni su najviše imali problema zbog Milice, zbog, znači, Munjeza, Milice i Terza, a Munjez je katastrofa. Moram da ti pitam, spomenuo je Aca karantin, a sjetimo se da si gostovala u emisiji kod Joce i da si... ti rekla da si bila u karantinu zajedno u sobi sa Mijonom. Tako je. Pa daj, podeli nam neke informacije iz tog karantina. Moram da kažem da je imala stvarno soču pikanteriju to večer kad je gostala putem Viber video poziva u pitanju za druga i svašta je nešto interesantno iznela vezano za Mijonu i Stanislava. Rekla si da su sve vreme čuli, ali da? Da, sad nam konačno otkri šta je to bilo. Pa ja sam ovako, dobroveče svima, ja sam ovako sedela sama u sobi na krevetu i kuc kuc dolazi Mijona. Mi se tu poznamo, pevačica naravno kao i ja. I ništa, ona je došla i pričala. I ništa, eto, ona ima dečka, ona jako voli svog dečka. I non stop s njim telefonirala i pričala mu, ja stvarno ne znam šta će...